Dobar dan, ovo je IQ klub, gosti IQ kluba danas su srpski lideri, vođe, bolje rečeno, Srpskog sabornog pokreta Srbobran. Ko su oni, šta nameravaju da rade, šta već rade i šta će da rade, to će nam reći Dragan Petrović, doktor Dragan Petrović. Poznat čovjek kao istoričar, kao sociolog, kao politikolog, čovjek sa više doktorskih titula i više akademskih zvanja. Doktor Petrović, izvolite. Ja se najviše zahvaljujem IQ klubu, gospodinu Kojiću, Aleksandru Metadoji i produkciji. Evo, pošto su moji prijatelji izuzetno uspešni ljudi i van granica ove zemlje, a po prirodi skromni, ja ću im brzo, ali efikasno predstaviti. Ovo su prostorije Srpskog sabornog pokreta Srbobran. Inače, to je jedan srpski etnoklub čije postojanje i egzistenciju u ovako lepom formi za ovaj srpski identitet, mi ne vidimo sve prostorije, ima i 5-6, dugujemo gospodinu profesoru doktoru Milenku Bodinu, koji je vlasnik inače tih prostorija i uređivač čitavog programa etno kluba ovoga, koje u isto vreme služi, pošto je Srpski sabornik pokret Srbobran osnovan 19. avgusta u ovim prostorijama 2018. godine. Imali smo inicijalnu skupštinu i usledio je proces registracije koji je uspešno završen 29. avgusta, kada je on registrovan kao organizacija, kao pokret u APR-u na neograničeno vreme. U tom kontekstu ja bih iskoristio priliku da kažem da je profesor dr. Milenko Bodin, ako ste mene pohvalili za više doktorata, ja najiskrenije to kažem, mada vidim da gledalci su zbog krize u zemlji, to se zove anomija, nezadovoljni statusom bilo koja kategorija, kako žive, i u anomiji dolazi do erozije svih vrednosti. Ljudi postaju alergični na sve titule, sva priznanja. Anomija znači urušavanje svih vrednosti u društvu, dakle patriotizam, znanje, poštenje, i sa druge strane gubi vrednost, izdaja, krađa, nepoštenje, sve se spaja u jednu močvaru. Ali ja ipak moram da kažem da gospodin Milenko Bodin je jedini čovjek što ja znam pored mene, ali to najozbiljnije kažem, koji je, ima dosta preterivanja, ima zaobljivanja. Ja se sećam sa Svetom Stojanovićem, izuzetnim profesorom s kojim sam imao čast da saradim, mi smo svi njega zvali akademik, i kad je bilo u Ruskom domu jedna velika tribina, on je rekao, molim vas, ja nisam akademik. To isto kaže, znači mora de jure i de facto. De facto neko kaže, e, ovo ima, ne znam, 5 doktorata, realno u Srbiji niko, što ja znam, izuzetci postoje, nije doktorirao više od jedan put na državnom univerzitetu, sem gospodina Bodina i mene. I ja očekujem, nisam čuo za takav slučaj. Znači, gospodin Bodin je doktorirao, završio je Filozofski fakultet u Beogradu, magistrirao na njemu, doktorirao i posebno doktorirao na Fakultetu za bezbednost. On je profesor na Fakultetu za bezbednost stalno, a još na nekoliko fakulteta je po pozivu. Što se tiče, inače bio je aktivan u nizu društava, političkih pokreta, patriotske provenijencije. Ja što znam, kao vrlo mlad čovek bio je portparol, ja mislim da će se on složiti, jer tada je bio veoma mlad, bio je portparol stranke koja je obećavala, to je bila Srpska liberalna stranka, je bio treći čovek, neformalno, prva dvojica su bili akademici Kosta Čološki i pokojni Nikola Milošević. Sa moje desne strane je čovek izuzetno poznat u dijaspori. On živi 19 godina, već je 20. godina u Oslu i Lillehammeru. Boris Maksimović je rođen u Prištini, on je elektroinženjer. Sticajem okolnosti, koga više interesuje, može pogledati njegovu životnu biografiju, jednu lepu emisiju Gost nedelje, isto tako i gospodina Bodina. U mojoj produkciji to je, može se pogledati. Imao je izvanredno zanimljivu biografiju, on je bio na izvesnim pregovorima vezano za Kosovo i Metohiju, vezano za razne društvene organizacije gde zastupaju srpske interese, i bombardovanje ga je zateklo u Oslu sa jednim koferom. Kad se vratio, zatekao je zgarište, uzurpiran stan, sve u Prištini, i on je vratio u beli svet
I to je čovjek koji je uspeo, on je uspeo egzistencijalno, uspeo je moralno, uspeo je da se pročuje, to je čovjek koji je vodio i participirao u vodstvu više dijasporskih organizacija, pre svega u Norveškoj i Skandinaviji šire, i vodio je demonstracije protiv priznavanja Kosova i Metohije masovne, najmasovnije su bile 2004. Ja sam imao zadovoljstvo da budem gost njegove organizacije u Norveškoj u martu, bio sam u Švedskoj i u Danskoj, mogao sam to da vidim, on se sada vratio u Srbiju ovde i paralelno živi na relaciji Norveška-Beograd. Dakle, to su ljudi koji, mi smo zajedno učestvovali u toj inicijativi u Skupštini, međutim, usudio bi se da kažem, to je ipak pokret koji ima više poznatih ljudi. Pre nekoliko dana na Helmkastu je bilo predstavljanje Srpskog sabornog pokreta Srbobran i tamo su bila, Boris je bio u Norveškoj, Bodin je imao ispite na fakultetu i bila su tri izuzetno ugledna pojedinca i mi možda kažemo da imamo izuzetne pojedince, izuzetne ljude. Bili su redovan profesor MNEP-u univerziteta Vaš Čest, gost, više puta je gostovo u IKA klubu, Boža Mitrović iz Moskve, pravnik, bio je u emisiji isto našo snimač, bio je onda počasni predsednik inicijalne skupštine, a to je profesor dr. Miodrag Kujić, koji 35 godina živi u Nemačkoj, pre toga je 2 godine bio specijalizaciju u Moskvi, on je doktor fizike, inače igrao je za Partizan, što kaže Dučić, kaže, talentovani ljudi imaju više stvari, evo, nestvarno, čovjek igrao i za prvi tim Partizana, 60. godina onim čuvenim bebama, a onda se posvetio nauci i došao je tu dok je došao, da bude jedan od naših najistaknutijih fizičara. On je bio angažovan i u dijaspori, dakle on je predsednik inicijalne skupštine naše. I profesor Boris Bratina, isto filozof, doktor filozofije koji predaje na, kao profesor na Filozofskom fakultetu nekoliko predmeta, u Kosovskoj Mitrovici, gde smo Bodin, ja i Bratina bili sa prethodna 3 dana na Međunarodnom naučnom skupu. Eto, ja sam dao neke osnove, dakle, suština tog pokreta je pokušaj sinteze i prožimanja dijaspore i njeno uvlačenje u društveni, po mogućnosti politički život Srbije. I sa druge strane, mogu da kažem još jednu rečenicu, da je jedan deo nas, gospodin Boris, gospodin Kujić, donekoj profesor Mitrović, onda naši niški beogradski odbori i još neki istaknuti pojedinci bili u RODU, jednoj organizaciji koju smo imali prilike u IKA klubu da predstavimo, ja sam bio u tim prostorijama, Kruzgrad finansirao gospodin Maksimović i tako dalje, i došlo je do jedne podele, mi smo izašli isključivo zbog toga da se ne bi širile neke priče, a bilo je i neargumentovanih nastupa, pre svega mislim na Srpski kolektiv, gde se govorilo o nama da mi nismo imali prilike tu. Mi smo napustili tu organizaciju zato što ona ima unikatno tumačenje statuta, gde je mala grupa od 13 ljudi koji su dali svoje potpise u APR-u. Znate, to je kao kad pravite zub kod zubara, pa on stavi onu navlaku plastičnu, 3-4 dana da stoji, dok se ne izvije onaj zub. Jeli? Da taj vrsta skupa od 13-14 ljudi je najviše telo koje odlučuje u organizaciji, a ja moram da vam kažem, i to je profesor Mitrović kao pravnik, i apsolutno, ne postoji ni jedna organizacija u APR-u registrovana, ozbiljna organizacija, od ribolovačkog društva do umetničkih društava, kojoj skupština svih članova nije najviše telo. Kada smo mi to shvatili, a da ne ulazimo sad u detalje, da su 4 člana porodice, uključujući Stanojevića, u tih 13 ljudi. To je prevara, sad je samo pitanje da li je to jedna porodična igra, da se naprave velike ideje i porodično nešto uzme. Ili je u pitanju i nešto više, jer je gospodin posle otišao kod kafu na Đuke, Đukanović Vlada, koji je vrlo nekorektna je bila emisija, tu jednostrana, ali on je funkcioner SNS-a, gde nas je dodatno oradio. Dakle, da rezimo, mi ne bi hteli da se spuštamo na taj nivo, mi smo jedan dostojanstven način izašli. Ja sam se osvrnuo samo na ovo, jer je u toj emisiji kod Filipovića, koji uradi izuzetno neprofesionalnu stvar, pozvao je Stanojevića u trenutku raskola, da on priča njegovu verziju, a da nas ne samo nije konsultovao, nego je stavio moju sliku. Pa ste ovde više ljudi u pitanju i da sam ja, ne znam, izopšten, zato što sam
je on saznao od Stanojevića da sam ja njega ogovarao. Molim vas, u pravu se ne uzima kao relevantna izjava od neke strana, od stranaka u sporu. Prema tome, da sad tu ne gubimo vreme, jasno da je to bila neka namještaljka, niko ozbiljan, ako smo mi u političkom sukobu sa Stanojevićem, i Stanojević koji je poznat kao pošten i istinotoljubiv čovek, jeli, ja se malo i šalim, ali to je dobro, da Filipović kao predstavnik medija uzima u tom trenutku njegovu izjavu da sam ja njega ogovarao, zamislite, rekao sam da je debeo. Mislim, ili neke gluposti. To izgleda neozbiljno i verovatno jeste, ali ovo su ozbiljni ljudi u pitanju, ja sam dao samo jednu malu aluziju u svega toga. Vi ste to, u stvari, su... Imamo ozbiljnije izazove, da, ispred nas. Ja bih vas zamolio da se osvrnete na ovu nedavnu posetu, to je skoro sadašnju posetu, skorašnju od Kosova i Metohije, odnosno vi ste bili, sami ste rekli, u Kosovskoj Mitrovici. Da, kako je tamo... Kolegi Bodinu, ja sam dosta pričao, da. Bili ste tamo i ranije, znam sigurno, čitao sam neke izveštaje, bili ste sad, kakva je situacija, šta se dešava trenutno, posebno sa srpskim korpusom? Ja lično sam bio mnogo puta na Kosovu i Metohiji, u raznim od malo pre pomenutih funkcija, tako da mi nije najpoznato stanje duha našeg naroda na tom prostoru i naravno i realno neko geopolitičko stanje vezano za Kosovo i Metohiju. Sadašnja situacija je kao i mnogo puta ranije takva da se čini da je srpski narod vezan za rukovodstvo države Srbije, što s jedne strane je i opravdano jer je nemoguće zamisliti opstanak našeg naroda na Kosovo i Metohiji bez najveće moguće podrške bilo kog rukovodstva u srpskoj državi. Međutim, pošto ja imam ipak, da kažem tako, i dosta poznanstava dole od ranije i imam slobodu da mogu da govorim, za razliku od mnogih ljudi koji se veoma ustručavaju, da ne kažem i plaši. Bilo zbog toga što su pozicije vlasti, pa od toga zavise, bilo zbog nekih drugih razloga. Ili su u različitim situacijama u kojima nije baš preporučljivo izražavati neko mišljenje koje je bilo suprotstavljeno mišljenju sadašnje vlasti. Dakle, ipak sam uspeo da progovorim u nekoliko razgovora na tu temu i jednostavno je jasno da ljudi vode takođe jednu vrstu interne politike prema rukovodstvu sadašnjem Srbije, a to znači da s jedne strane uvažavaju neophodnost saradnje sa vlastima u Srbiji u vezi sa generalnim opstankom srpskog naroda na prostoru Kosova i Metohije, s druge strane se ni malo u velikom broju slučajeva, naravno nije to apsolutna stvar, ali u velikom broju slučajeva ni malo ne dopada ni retorika, a boga mi ni politika tog rukovodstva, pogotovo kada je reč o tragikomičnim, moram tako da se izrazim, ili karikaturalnim oblicima iskazivanja političkog interesa koji se svodi na jednu vrstu prepakivanja izjava u vezi sa trgovinom, sa onim sa čim se do juče nije smelo ni zamisliti. A kamo li trgovati? A kamo li faktički zaista uraditi trgovina. Tako da je to u kontekstu... Budite malo, izvinite što vam prekidam, profesore, budite malo konkretniji, na što konkretno mislite, na koju vrstu trgovine? Pa mislim... Na ovo tipa razgraničenja i tako da... Pa da, znate šta, mislim na trgovinu koja je poznata iz različitih primera i izjava od ranije da se politika protiv Srbije svodi na to da naterate Srbe da trguju sa svojom robom. Znači, da se figurativno izrazim robom. Odnosno svojom teritorijom. Odnosno, u ovom slučaju svojom teritorijom. Odnosno, da dođete u situaciju da pregovarate tako što je i sa one druge strane srpska roba, odnosno srpska teritorija, i sa ove strane taj interes govori o srpskoj robi, odnosno srpskoj teritoriji. I mi smo u jednoj šahmat poziciji onda, to je dakle ideja naših neprijatelja, da vas dovedu u situaciju koja je slična onoj koji je svojevremeno Stipe Mesić ukazao na fonu rušenja tadašnje Jugoslavije, kada je svojim ustaškim savjetnicima odgovorio: nemojte vikati više Srbe na vrbe, naša politika je Srbe na Srbe.
Tako da, sa ovom kontekstu, ta priča o trgovini svodi na jedno zaista potpuno poniženje srpskog naroda i njegovo političko urušavanje do maksimuma, a svođenje Srbije na minimum s druge strane i u isto vreme, pri čemu je, kao što je kolega Petrović istakao u uvodnim rečenicama, dovedena situacija u ovom društvu u Srbiji do te mere na jedan niski nivo zdravlja mentalnog, da više nije jasno šta je izdaja, šta nije izdaja, kako se to vrednuje, kako se ne vrednuje. Mislim, u stvari je tačnije jasno, ali više nije to važno toliko ljudima, samo se predstavlja kao da je to pitanje nekih drugih vrednosti koje su u ovom trenutku značajnije nego te o kojima mi govorimo, a to je sa vrha ove vlasti rečeno da su vrednosti koje staju jednu reč, a to je budućnost, molim vas. I sa još nekih strana se kaže, i vidio sam u komentarima, da više nije najznačajnija ili najskuplja srpska reč Kosovo i Metohija, nego budućnost. Znači, vi imate jednu veoma poganu, veoma perfidnu, a s druge strane i dosta otvorenu politiku na unutrašnjoj strani, unutrašnjoj komunikaciji, da urušavate sve vrednosti na kojima se bazirao srpski duh, srpske vrednosti, da bi to predstavili kao da je to na uštrb ili suprotno interesima srpske budućnosti. Kao da može biti srpske budućnosti bez, recimo, afirmacije nekih stvari iz prošlosti. Oni dovode nas sve zajedno u intelektualnu vrstu idiota, jer znate kako, sad pričamo o budućnosti, kao da mi ne znamo da je budućnost važna, a kao i da mi ne znamo da je u svakom trenutku dok mi govorimo ta budućnost već prošla. Već prošlost. Znači, mi, evo sad dok snimamo ovu emisiju, mi smo već u prošlosti, jer onog trenutka kada vaši gledalci ili naši gledalci budu neki pogledali ovo preko ovih naših kanala, mi ćemo već biti deo prošlosti. Znate, ta vrsta artikulacije priče o prošlosti i budućnosti je krajnje promašena, ali je vrlo upotrebljiva za afirmaciju tih poganih ideja. Tako da, jedna od najsimpatičnijih, po znacima navoda, izjava u tom duhu i u tom kontekstu, izjava ministra obrane, molim vas, neću ja isticati, bilo je mnogo takvih izjava, ali ovo je vrlo specifična, jer dolazi još sa mesta ministarstva odbrane, pa još od prvog čovjeka tog ministarstva, koji je u tom duhu lažne retorike i lažnog poleta, da kažem tako, što je još i najgore, izjavio da sada treba zaustaviti Veliku Albaniju i reći im da do ovde su mogli doći i da više neće moći. Možete zamisliti tu vrstu izjave, tu vrstu načina razmišljanja. Pa budimo otvoreni, tu vrstu idiotluka. Pa to nije idiotluk, to bi bio idiotluk da on ne zna šta govori. Ali on zna šta govori, znate. On zna šta govori, nego da bi se dodvorio i da bi dao doprinos tom jednom, zaista jednom potpuno izobličavajućem diskursu, govoru koji je povezan sa već značajnim poremećima u političkom razumu, on je morao da iznedri neku jaku misao da bi se prepoznao u krugu tih ljudi, da bi se na kraju krajeva od prvog čovjeka vlasti, on prepoznao da evo i on, znači, to nekim svojim doprinosom podržava. I on je iznedrio takvu misao da mi, znači, treba da zaustavimo Veliku Albaniju u otprilike na Gazivodu. I da na Koponiku kažemo, do ovde je sad Velika Albanija i dalje neće moći. Na vrhu Koponika. I sada više neće moći. Da oni od jedne vele izdaje napravi jedan fenomenalan potez. Znači, to je toliko bolesno. Toliko bolesno da je teško to i komentarisati. Predsednik, izvinite, pre toga rekao da nemamo ništa tamo, da jedan metar ako je svi da je to isto. Zar to nije to isto? Pa jeste, ali ovo je, čini mi se, još pikantnije, znate, jer, kažem, ministar odbrane to izjavljuje i kaže, zaustavlja se Velika Albanija na Koponiku i time se pokazuje naša odlučnost, ono, to je isto rekao, naša odlučnost, da im pokažemo da dalje neće moći. Možete zamisliti to. Znači, to je jedna zaista, kako bi rekao... Što bi se reklo da ja stado ti produžio. To je jedna, po mom dubokom uverenju, ipak jedna zaista bolesna, kompletna priča. Bolesna je sa stanovišta jednog nivoa percepcije zdravlja koji ima malo viši ugao gledanja nego ovaj, kako da kažem,
klasične medicinske stvari, mada ima dodire sa klasičnom medicinom, naravno ima tu puno razloga da se ulazi i u neke zdravstvene kartone i tako dalje, ali ne bih o tome sada, nego u ovom smislu gde govorimo o povezanosti mentalnog zdravlja sa duhovnim nekim aspektom tog zdravlja. Znači, to su ljudi koji urušavaju ono najvažnije u svakom društvu, to je društveno poverenje. A društveno poverenje je osnova svakog mentalnog zdravlja naroda. Znači, kako vi možete graditi društveno poverenje ukoliko vi vidite sa vrha države da nemate nikakvih društvenih vrijednosti na koje možete se osloniti? To je urušavanje temelja svakog društvenog poverenja. Znači, vi nemate predstavnike države koji se staraju o vekovnim interesima, nego ih oni podležu onome što u retorici njihovoj svakodnevnoj govore da njima važnija budućnost od mitova. Znači, mi smo svi, čitave generacije, pokolenja, bili robovi mitova. Automatski svi mi potpadamo odjedanput pod laž, pod neki primitivizam, kako god to zvali. To je naravno slično onoj staroj komunističkoj politici prema srpskim vrednostima i prema Kosovu i prema uopšte Kosovskom zavetu, koji su komunisti zvali mitomanijom srpskom i osnovom za velikosrpski nacionalizam. I ova vlast i ne krije da je zapravo u tom duhu. Ona i postiče ponovno rehabilitaciju titoizma u ovoj zemlji. Ne znam da li je to nekome više skriveno. Otvoreno se zalažu titoističke vrednosti, otvoreno se, dakle, zalažu jedan titoistički pristup srpskoj stvari. Znači, samim tim vi imate situaciju... Čak i gođizma. Da, imate situaciju u kojoj je na delu opšta izdaja. Znači, ja za Tita nisam mogao da govorim da je izdajnik. On je bio čovjek koji je bio okupator. I to on nije krio. On je kad je ušao u Srbiju, zadnji, među zadnjima, posle Crvene armije na ovim njihovim konjima, 1944. godine, on je rekao da Srbiju treba tretirati kao okupiranu zemlju. Jer je tako doživljavao i kao austrougarski kaplar u sastavu austrougarske vražje divizije koja je prešla u Mačvu i napravila strahovite zločine u kojima je on već tada učestvovao 1914. godine. Znači, jedan u potpunosti ostrašeni antisrpski i lik i politika, i to se danas ponovo rehabilituje i ponovo se ukazuje da mi sledimo tu vrstu vrednosti i tu vrstu ideologije, i samim tim je logično onda da imate odnos takav prema Kosovu i Metohiji. Ali za razliku od ovoga, koga nisam mogao zvati izdajnikom, jer čovjek došao direktno kao neprijatelj u Srbiju, ovdje imate posla sa izdajnicima koji su deo valjda ovog naroda, ili se ja varam, neki tvrde da i nisu deo ovog naroda, ali ne ulazeći u to. Ako jesu, onda su zaista predstavnici neviđene izdaje koja je zadesila ovu generaciju. Ovo što se nama dešava, to nije viđeno u celokupnoj istoriji srpskog naroda. Znači, mi smo suočeni sa najvećim izazovom te vrste koju zaista niko nije ni sanjao da ćemo morati da imamo pred sobom. Hvala. Ja bih vas, Borise, zamolio da vi, kao čovjek koji je potekao i poreklom sa Kosmeta, kažete svoje impresije, bili ste sigurno tamo, posmatrati situaciju, kako se vama to čini? Pa, da li su ovo prejake reči, gospodine? Ne, nisu. U ovome se apsolutno slažemo, da situacija uopšte ne ide onim tokom kojim bismo mi želeli. Mislim, ali ne sa svakim danom, pozicija Srbije na Kosovu okrnjuje i... A znači, nemojte sve... morat, pa predsjednik kaže da nikad nije nam bilo bolje, sve je dalje, sve ide. Da, prijatelji sa zapada, ovi srećan, Kinezi, da. Su veći Srbi od Srba i tako dalje. Da, kažem, srećom, mislim, ne vlada toliko jednom, jeste, mislim, pod ovom medijskom propagandom i ovom medijskom okupacijom, to mišljenje koje ste vi sada izneli, ne mogu da kažem preovladava u Srbiji, ali ja se prosto iznenađujem svaki put kada dođem u Srbiju, pričam sa mojim prijateljima za koje smatram da su svesni ljudi, i kada čujem normalni, svesni, mislim, da. Kada čujem tako neke izjave od njih i razmišljanja, ja se stvarno moram se prekrstim, zato što ne mogu da shvatim kako ta medijska mašinerija može da deluje na običnog čovjeka i da jednostavno ispira mozak i ljudima koji su doduše prezaokupljeni svojim problemima, najviše ekonomskih, egzistencijalnih, naravno. I onda, kad mi se servira sa strane da je Kosovo u stvari jedna balast koja se treba rešiti, da će nam onda svima biti bolje, i onda... Ne, i jedan, se ponavlja iz sata u sat, iz dana u dan, iz godine u godinu. Da, i onda na kraju to ima efekt. Znači, ono hiljadu puta izgovorena laž, na kraju postaje istina.
Ali sad ja kad pitam, mislim, te moje prijatelje s kojima sam u kontaktu, znači ja ih pitam kad krenem onako deduktivnom metodom, pa okej, da li će biti bolje ako, pa ne znam, postavim par pitanja, niko ne shvata da ako mi, kao što vidimo da vladajući režim naginje tome da se postigne neki kako ga voliš naziva kompromis, ali to je u stvari ovaj pravno obavezujući sporazum, koji naravno znači priznanje Kosova i stolica Kosova u jednim nacijama, da neće se osušiti mastilo na tom papiru da mi priznajemo da će Kosovo kao članica Ujedinjenih nacija podneti protiv nas zahtev za upravo sam to hteo da vas pitam. Ratnu štetu. Već su izračunali da 22 milijarde dolara, izvinite što vas prekidam, to košta i da će toliko tražiti od Srbije. Ko će plaćati te reparacije? Ja imam ličnog prijatelja koji je učestvovao u pregovorima u okviru briselskih sporazuma, pregovora, da nešto oko, da kažem, osiguranja, ne bi sada da ga identifikujem, ali i na kraju je ispalo, znači, da Kosovo treba da plati srpskoj strani, ne znam, nije određenu sumu novca. I znate što je bio, pošto je medijator bio Amerikanac, rekao, dobro, to smo sad izračunali i to će se odbiti od ratne štete. Oni na to već računaju, znači, mi ćemo plaćati reparacije, ratne reparacije Kosovu, kada budemo potpisali to. Niko tome ne razmišlja. Niko ne razmišlja ni o vrednosti rudnih bogatstva i svega onoga što država Srbija ima na Kosovu, koje se meri, znači, milijardama dolara i evra. I ovi ljudi jednostavno, ispravnih mozgova, znači to medijskom propagandom, samo razmišljaju o svom sobstvenom interesu, znači ne polazeći od toga, ne pričam sad ja ovde o mitovima, o ne znam, caru Lazaru i kosovskom boju, ne pričam čak ni o crkvama, možda to nekoga ne dotiče, ali čak ljude, mislim, ne dotiče ni taj srpski narod tamo koji je ugnjetavan, koji je progonjen, koji je diskriminisan na svaki mogući način. Znači, ako odbacite tu empatiju prema tom narodu, znači, koji je deo vašeg korpusa, znači, ništa vas ne interesuje, samo vas interesuje svoj sobstveni džep ili da li ćete imati, ne znam, 1000 dinara više u novčaniku na kraju meseca. Ali nećete ni tu 1000 dinara imati više, nego ćete imati manje zato što ćemo morati da plaćamo ratne reparacije Kosova. Tako je. Tako da, ja se idem na Kosovo često, meni je dole jedan deo porodice, naroče dole južno Libre, ja sam iz Prištine i po tim srpskim mentalima i dalje imam porodice, mislim članova uže familije i svaki put kad odem, ja vidim koliko Albanci, Šiptari, sve dublje i dublje prodiru u tu našu teritoriju, u ono što je bilo... Pa naša vlast je direktno ovom politikom koju ste vi vrlo dobro, odlično opisali, pomaže i podstiče. Apsolutno. Znači Hašim Tači, ja sam sad kad sam u julu bio u Gračanici, vidio kuću Hašima Tačija u Gračanici. Haradina ima kuću u Čagovici, znači čisto srpski, znači to im je kao neki... Uopće je Momet Zajković. Pa da, mislim, znači... Te ću pozdrav primjer od njihovi ti ratnih likovačkih lidera koji to rade namerno. Jeste, tako. I onda bio sam sa mojim prijateljima, sa Kristinom Kašom, oni isto pozdravili. Izvinite, samo da vas pitam nešto direktnije, zar nije bolje bilo da je naš propali vojvoda Šešelj napravio kuću u Čagovici umjesto u Hrtkovcima? Da pravi cirkus i da samo nanosi štetu Srbiji, namer. Pa dobro, on to radi namer, mislim, Šešelj je, da kažem, provaljen, on je, mislim, po povratku iz Haga, mislim, sa tim oreolom haškog pobednika ovde mogu da napravi, da povede, da kažem, taj srpski nacionalizam u jednu drugu dimenziju, a on sa svim ovima što radi, u stvari, sad da vidimo šta radi i za koga radi. Tako da, mislim, eto, sami ti konkretni potezi, vidimo što rade albanski lideri, vidimo što rade naši i onda vidimo i na delu imate dokaz šta su čije namere i ko za koga rade. Dokaze se vide svaki dan, profesor Bodin je sve to lepo pisao, pa i vi sad. Ja moj sam vas pomene ovo prekinutje, oko što je bio sa Kristijanom Kašom iz Norveške. Kako da ne? Zadnji put sam bio, pre nekih meseci i po dana smo bili ja i moji prijatelji Kristijan Kaš iz Norveške i John Bosnić. Imali smo mini turneju po John Bosnić, publicista. Imali smo mini turneju po centralnom Kosovu, gde smo ugovarali neke medijske nastupe. I kad smo se vraćali, znači ja, pošto nisam bio prethodne godine na Kosovu, i onda pri povratu, kad sam ja vidio da Šiptari sve dublje i dublje ulaze u te srpske sredine,
Mene je obuzelo neko osjećanje tuge. Međutim, John je uspio da to osjećanje, mislim, mi smo u ovakvu razgovoru u kolima, pošto sam ja vozio, on je uspio da to osjećanje tuge preokrenu u osjećanje besa. Jer bes je nešto što nagoni čoveka na reakciju, a tuga ga nagoni u depresiju. Tako da smo mi u stvari tada, vozeći se prema graničnom prelazu, mislim, tom administrativnom prelazu i tako, osmislili neke vrlo konkretne akcije. Znači, to je potrebno nama, da se prenemo iz te neke letargije, iz osjećanja nemoći, da mi ništa tu ne možemo da uradimo i da jednostavno da se organizujemo, kao što mi sada preko ovog našeg pokreta krenuli da se organizujemo, da osmišljamo neke konkretne akcije, da animiramo dijasporu. Evo, ja kao predstavnik dijaspore mogu da posvjedočim da je dijaspora totalno, mislim, zapala u letargiju i to je sve planski, sistematski rađeno godinama i decenijama unazad. Tako da i dijasporu moramo da prenemo iz te letargije, da je organizujemo i da jednostavno svako da svoj doprinos da nešto promeni. Mislim, kako ovo je krenulo sada, vidimo da smo mi u sve gore pozicije. Idemo u propast. Doktore Petroviću, u našoj, pre svega, rodoljubivoj ili široj javnosti sa velikim odobravanjem je primljen stav sinoda Srpske pravoslavne crkve da raskrinkaju i raskrinkali su po opštem mišljenju politiku ovog trojica, rekao bih, Vučić, Dačić, pa i premijerka, ova džepna premijerka Brnabić, koji svaki dan svojim izjavama, što je profesor rekao, vodini praktičnim ponašanjem, utuđuju Kosovo u korist Velike Albanije. Šta vi mislite, da li će taj sukob koji je na površini sada između Srpske pravoslavne crkve i Vučića i te njegove klike da se završi porazom Vučića, ili on ima neke planove da pacifikuje crkvu? Vidite, ključ bitke, pošto je bitka jednostavno u životu jedan neumitan proces kada dolazi do sukoba interesa, u ovom slučaju mi imamo jednu vrstu takozvane meke okupacije, ona je meka samo u formi Srbije, i ovo nisu izdvojeni procesi kao fenomeni, ovo su povezani procesi koji nemaju svoje uzročnike u nečijoj nemarnosti ili, ne znam, nedovoljnom talentu. Jednostavno se radi o vrlo, i zato je tu nauka bitna, i zato je nauka u Srbiji napadnuta, ona je višestruko napadnuta. Mi smo za sada uspeli da odbijemo tih nekoliko najtežih udara, da naučna zvanja i opstanak, recimo, u nauci je vezano, pokušali su društvenim naukama da isključivo objavljujete na američkoj SCI listi, što je vrlo tendenciozno, i postoji i evropska lista. I samim time vi ako morate da se dodvorite Americi, vi ćete manje kritikovati i prilagođavati svoje radove. Da, vi ste prošli. Da. Ja lično sam dobio to najviše zvanje, ali sam nastavio da se borim i odbili smo, ne znam, to javnost nedovoljno zna, uspeli smo onaj nesrećni, vidite kako se ovde likovi smenjuju, zaboravljaju. Verbić, onaj ministar koji je 7. marta uveče, dok je vlada imala tehnički mandat, doneli su to rešenje da se primenjuje, i mi smo se borili. Ja sam napisao tada jedan tekst u Svedoku na tri strane, i to je dobilo određene, Srpska akademija je pokrenula, filozofski fakultet, dve peticije i tako dalje. Mi smo uspeli tu bitku da dobijemo. Ali dakle, naučni radnici, ipak, koji se bave nekim fenomenima, oni, kao što lekar, recimo, može da proceni da li je neko trenutno bolestan od prehlade, a pucao zdravlja i dobar je sportista i nije mu ništa, ali se kupao u hladnoj vodi, ili je neko višestruko bolestan, ima hronične bolesti, i to je jedna od manifestacija njegovog lošeg stanja, da ima i prehladu. Dakle, ovde se radi o jednoj kontinuiranom geopolitičkom delovanju, pre svega anglosaksonskih sila, uz sadejstvo i individualno ima svoju politiku, ali sarađuje po više pitanja i Nemačka. Dakle, ali su atlantističke sile tu dominantne, i što naravno ne treba svesti na SAD i Veliku Britaniju, jer i tamo postoje centri moći koji se ne saglašavaju u potpunosti sa takvom politikom. To je jedna politika, globalna politika vladanja svetom, koju bismo personifikovali oko Soroša, krupnog kapitala, porodice Clinton i nekih snaga koji su upereni protiv Evrope, migrantski pritisak, urušavanje hrišćanstva, evropskog identiteta. Ali tu ekipu
mogu da se obuhvate i snage koje vrše određene funkcije po nalozima tih centara. Jeste, nažalost, vidite... Jedna od njih instalirana u Srbiji. Vidite, koliko smo mi daleko i koliko smo mi u teškoj situaciji. To je kao da se nalazite u avionu, imate pilota, profesionalca i sad najde uje ili nešto, ima problema i sa sletanjem, a on to najbolje radi u interesu sebe i putnika, jel, i profesije koju radi. A zamislite da pilotira čovek koji je dirigovan da nas upropasti. Onda je to teško zamisliti. Dakle, naši preci, i Ristić, i Novaković, i Nikola Pašić, i Stojadinović, i svi ti političari, Marinković, ja sam mogu da sutra da nabrajamo, su ljudi koji su lavirali između većeg ili manjeg Milovan Milovanović, pritiska velike sile. Ali je bilo nezamislivo da su oni dirigovani od jedne sile. Neki od njih su imali simpatije prema nekoj velike sila koja je pomagala Srbiju, kao što je Rusija ili Francuska i tako dalje. Ali bio su malo Amerika tadašnja u manjoj meri i tako dalje. Ali da neko je instaliran od najnenaklonjenijih sila, to se može izbrojati na prste jedne ruke i to su teške kratkoročne korupcije za koju je vezan, recimo, Čedomir Mijatović, Piroćanac iz tadašnje napredne stranke i tako dalje, ali to je bilo kratkog daha i u pojedinim trenucima. I ti ljudi su u srednjem roku bili potpuno demistifikovani, izgubili su svaki ugled i tako dalje. I bili su otpadnici. Bilo je i saradnika Austro-Ugarske za vreme okupacije i tako dalje. Mi imamo jedan fenomen da u lepezi velikih sila, a sad je turbulentan period gde prijelazi ka multipolarizmu, to je jedan proces koji traje, mi smo tek zakoračili u njemu, ali golim okom možemo da vidimo da ova Amerika iz 2018. nije ona Amerika koja je drugi put bombardovala Irak, koja je bombardovala 99. Jugoslaviju, koja je jednostrano diktirala Dayton, Slava Holbruka da izdiktira Miloševića i tako dalje i tako dalje. To su se promenile stvari, one se menjaju sada na bolje. I mi imamo jednu garnituru na vlasti, ljudi koje ga Bodin pokušao da identifikuje, da profiliše, to je jako teško. O čemu se radi? To su ljudi koji nemaju, evo vidite ovde je svuda krst, ovo je jedna, da kažem, jedna srpska kuća, ovde dolaze predstavnici, ja sam imao čast da upoznam preko gospodina Bodina najuglednije profesore iz Bogoslovije sa Teološkog fakulteta, ovdje gospodin Kalezić dolazio i da dolazi svaki dan i tako dalje. Dakle, i vi imate osjećaj da razumemo svi, da mi živimo u jednom trenutku i da nas neće biti, ili nećemo biti u ovoj formi, bit ćemo stari ljudi, da li će nas uopšte biti za neko vreme. I običan čovek, sem ako je budalast i vrlo mlad, se ne zanosi večnošću života, nego pokušava da sagleda smisao postojanja. To su ljudi u petoj deceniji, neki su u šestoj deceniji, dakle nisu to mladi ljudi, nemaju oni previše života iza sebe. Oni se ponašaju, i to je sad vrlo unikatno za te godine, kao tinejdžeri se ponašaju, ne znam, u nekom svom ličnom životu, materijalno i tako dalje, kao da nisu svesni, to je jedan somatski poremećaj. Oni, ja nisam rekao jednu vrlo važnu stvar, mi čim smo se registrovali, mi smo shodno ranijim dogovorima i to sve može da objasni ovo što smo mi prošli, jedan mali pakao od 2-3 sedmice, da bi razumeli gledalci o čemu se radi. Jer ovde se sve svodi na otpor toj okupaciji, ali samo da završimo ovo, dakle, Vučić, Dačić, Vulin i ta ekipa, oni se zaista ponašaju, gospođa Zorana Mihajlović, gospođica Brnabić i tako dalje, oni se ponašaju kao da njih ne dotiču te neke više vrednosti. Jer rekao je Dučić, u svojim radovima, moji saborci jutra sa Leutara i tako dalje, da čovek može biti pun vrlina ili mana, svi smo mi prožeti jednim i drugim, niko nije idealan, redko ko. Možda Patrijarh Pavel i ne znam, retki su ljudi i onda, i to iza života se oni analiziraju. Da ipak u tom važnom trenutku, ne za mene, za porodicu, za prijatelje, već za čitavu zajednicu, da čovjek u jednom trenutku može biti bitan, sticajem okolnosti, našao se na poziciji ili u tom trenutku, čovjek može se naći na ulici kad se neko davi i može mu spasiti život ili ne. Dakle, e sad, ako postupi pravilno u tom trenutku,
klub, može biti pun mana, on je osvetovao smisao svog postojanja. Jer ne može biti smisao postojanja da on bude situiran. Evo ja živim u Balea Parovića ulici, sticam okolnosti, tu sam starosedevac, dosta poznatih ličnosti je došao u 200 metara da tu žive, da ne nabrajam. Ima i nekih srpskih lidera sa Kosova i Metohije, pa kada mi ja kažem komšija, oni kažu, ne znam, sad to nije ni predmet razgovora. Ali nije predmet da njihove porodice bogato žive, a žive vrlo bogato. Nego šta su oni dali za tu zajednicu i za tu poziciju u ime naroda, gde su se nalazili i gde još imaju uticaja. I sa tog aspekta je neverovatna neozbiljnost, nedoraslost trenutku tih ljudi. Oni u blokiranim medijima vrše spinovanje, ali nasilje nad egzistencijalnim stvarima ovog naroda. I kad mi kad se setimo da jedan predsednik vlade Mađarske, fašističke vlade, koja je potpisala trojni pakt, izvršio samoubistvo 6. aprila 1941. Jeste, zato što je njegova zemlja saučestvovala u agresiji na Kraljevinu Jugoslaviju. On je bio predstavnica Hortijeve vlasti, neofašista. Želeo je da povrati, kako oni to kažu, južne krajeve, ja. Vojvodinu, deo Vojvodine i tako dalje. Međutim, on sa osećanjem časti i se stideo da je 2 meseca pre toga potpisao pakt o večnom prijateljstvu sa Kraljevinom Jugoslavijom. Jer ima viteški odnos prema životu, izvršio je samoubistvo. Da li vi vidite ove ljude? To je, pazite, iz te Srpske radikalne stranke koja je govorila Karoba, Gogu i Virovitica, ja sam bio tad mlad momak i rekao sam, to je nemoguće. I kad gledate protivnika u oči, vi morate da nađete neki kompromis. Ako ti gledaš protivnika da ga zadaviš, on će se boriti da tebe zadavi. Jer ti ako sečeš Hrvatsku na 2 dela, time, razumete, on će se boriti do smrti, a velike sile su uz njih, u tom trenutku bile. I nije bilo dobro, i meni su govorili ljudi koji su bili i u vladi Republike, meni je ujak bio ministar u vladi Republike Srpske i tako da, kažu, mi se upismo dokazujući zapadnim silama da vodimo odbrambenoj politiku, da želimo samo da ostane krnja Jugoslavije, da se srpski narod opredeljuje da živi sa Srbijom i Crnom Gorom u budućom nekom, ali da mi ne želimo veliku Srbiju i dolazi Šešelj teatralno koji nije ni video fronta i rata i tvrdi Karlovago i tako dalje. E sad, ti ljudi su iz tog šinjela, svi, i Vučić, i ovaj, ova Maja Gojković, i da ne idemo. I da, oni su iz te ekipe. I sad zamislite, u redu, zašto nisi ostao negde u tom miljelu? Ne, oni se sad takmiče sa, što kaže Dejan Mirović, jedan ugledan gospodin koji je bio u Srpskoj radikalnoj stranci i smogao hrabrosti da izađe i da bude jedan ugledan profesor univerziteta. I smo ga videli, ja sam ga video, došao sam dan ranije od Bodina, bio sam sa profesorom Bratinom i tu on sedi dole i on je rekao u svojim naučnim radovima da Srpska napredna stranka koja se borila i pobedila politiku Demokratske stranke danas ne sprovodi politiku Demokratske stranke, već neku sintezu Demokratske stranke i LDP-a. I samo da kažem vrlo konkretno na vaše pitanje o vezi Kosova. Za naše gledalce, da ne bi ponavljao, sam imao više puta zadovoljstvo ovde da gostujem, 2 stvari su ključne za mene u ova 3 dana provedena u Kosovskoj Mitrovici u odnosu na ranije iskustva. Bio sam pretprošle godine zadnji put. Šta sam sada mogao da vidim? I to je dovoljno za ljude koji postaju činjenice. Prva stvar, policajci na severu, u Lešku, u Leposaviću, u Kosovskoj Mitrovici, koja sam viđao, no, za razliku, kad sam bio 2008. i 2009. nosili su srpske uniforme. Prilagođene neku, ali je bilo srpske oznake. 2016. kad sam bio, nosili su neutralno statusne uniforme. Sada nose svi uniforme gde piše Kosova i na desnoj mišici mapa žuta na plavoj uniformi. Vi znate, sve te zastave Bosne i Hercegovine su plavo-žuti, kao neka, oni mislite separatizmi, u stvari to su njihovi, i kosovski znak jedinstvenog Kosova na svetu. I zamislite, kako je to nestvarna situacija. Svuda su srpske zastave. Na svakih 100 metara, kad idete tih 60 km od Jarinja do mosta na Ibru, imate svakih 100 metara, tu plače zemlja za Srbijom, trg je Šumadija, trg cara Vaza, sve. Ali da idu ljudi u uniformama koji održavaju red i nose grb Kosova, a Srbi su. Ja sam razgovarao s jednim gospodinom Jovanovićem, on ima viši čin u policiji, bio je sa sinom i rekao mi je, Dragane, kaže, u svakoj novoj
reorganizacije policije, sve je gore za nas. Jer to je to da oni taj otrov izdaje. E tako, to čitali timovi sede engleski koji njih savjetuju šta da rade, kako da, kako da izdaju. Da. I drugi, konkretno, svi mogu da vide, o čemu pričam. Druga užasna stvar, ranije kad smo dolazili bilo kad, i to svi znaju koji su bili do pre godinu dana, možda razgovaraš, to je mobilnim iz Kosovske Mitrovice, ovde bez problema. Iz Leška, ne znam, da je Posavica, Zubinog potoka. Sada je 063 roaming. Kad dođete do ovaj roaming i ako potegneš, plaćaš kao da si u inostranstvu. E tu sad ulazimo do te satansko-jezuitske situacije kako oni prodaju muda za bubrege. Dakle, kako izdaju zemlju, ali se to u saradnji sa Englezima, našim najvećim neprijateljima geopolitički, realizuje da je narod uspavan, da prolazi, kao neko kad podvodi maloletnice. Pa kaže, dođi u seku da popijemo piće, da se družimo. Ili kad se žaba stane u vodu pa se skuje. Ne radi se ništa naglo. Sjetite se one čuvene scene kad je opozicija rekla da su oni prodali mobilni. I kada Marko Đurić, evo zove ga Vučić, aco Srbine, a u stvari to on ga zove na mobilni, a nije roaming. To je u tom trenutku, već sledećeg drži vodu dok majstori odu, dok ti to slikaš. Već sledećeg trenutka 063, odgovorno tvrdim. Jer sam ponovno 063 u roamingu. Sada je verovatno, ovo drugo nagađam, ovo sam vidio da su 061 i 064 u nekoj prelaznoj fazi. To su sve te prelazne faze. I ljudi dole su jako uplašeni. To su inače ljudi vrlo, pa ste to izmišljamo za odbranu. Ovako ovo je špic, četiri opštine, svuda je Srbija. I samo ima dole na kraju tog trougla koji su izdužene ove, ovo je dole usko, i tu su Albanci, ovo je sve Srbija. I tu most na Ibru, prirodna prepreka i sve, međutim, oni im potkopavaju. Šta je tu psihološko svisu da ti ljudi svaki dan gledaju svoje članove porodice? Nema nijednog Albanca u policiji, bar nije bilo do sada, koji nose grb Kosova. To je psihološki pritisak. Imate, još uvek su svuda naše zastave, još uvek se na fakultetu radi po nastavnom planu i programu Srbije. Još uvek, ali je sudstvo njihovo. Šta mi ljudi kažu? Kaže, kupuju Albanci stanove po Mitrovici i kaže, sistematski oko mosta. Koliko je to perfidno, je to ta neuralgična zona. Kao mostovna, su pokupove, znam, tri solitera, Bošnjačka mahala su i tako dalje. Dakle, ovako, dok je vlast Vojislava Koštunice uz određene propuste, imala plan koji je delimično realizovao u praksi da se otkupi nekoliko enklava albanskih severno od Ibra, a u Minionsko naselje, tri solitera, Bošnjačka mahala. I to je uz određene propuste. Priča se da je bilo korupcije, ja ne znam. Ali ono što je urađeno je nešto. Menjani su stanovi i tu je negde granica uspostavljena. Bimo suvi do oko 1000 Albanaca ovaj, u Zvečanu i to je sve. To je tako da je to idealno za odbranu. Znači, to sad popušta taj sistem, jer njih pritiska albanska država, organizovana, mafija koja nosi pare. I još nešto da kažem što je impresivno negativan utisak. Pošto ja naravno pamtim kolu sve neke detalje i bavim se trgovinom od ranije, sad se više ne bavim, ali se razumem u cene. Čim sam došao tamo, video sam da su cene najvažnijih artikala 20% skuplje. Prvo konkretno. Balans uniformisani proizvode, da imate svuda u Srbiji, od Subotice do Novog Pazara, balans litar mleka košta oko 100 dinara, svuda na akcijama 90 bar. Tamo je 130 dinara, a litar i po ovde 145, svuda akcije 132, 170 dinara tamo. MG, ovaj litar i po, blago gazirane ove mineralne vode, ovde je 56 dinara, tamo je 70. A kako vi to objašnjate? Ja sam počeo da njuškam, kao policajac. Imao sam vremena tamo, inače, jako lepo je. Fakultet sve lepo funkcioniše, tu nema šta. Ja bih zaista čestitao koleginicama i kolegama na izuzetnom držanju dole. I to ima, kako je to postavljeno na njoge i to. Jedino što same grade fakulteta su u montažnom smislu, pravni i filozofski, i to deluje loše, bi ti napraviš od čustog da sad ne bi širio. Ja sam pitao tu mnogo i dobio, onda mi je Mirović dao neka objašnjenja koja su delimična, da je u krugu oko fakulteta, da su nešto veće cene, da bi se eksploatisali studenti i to, ali ukupno analizom sam došao do sledećih zaključaka. U sve ove propuste i zloupotrebe, kojih ima, ne, određenih, udaraju se carine na
prelazima koje direktno utiču na maloprodajne cene. To je suština kako smo došli do tih carina. I Goran, njegov rođeni brat, jedan ugledni Srbin, može se reći lokalni lider, Nenad Maksimović iz Gračanice, juče smo razgovarali nekoliko sati, čovek ima informacije, sada se kreće na tablice i to je taj otrovni smisao odloženog dejstva. To se kaže kukavičke jaje, da, oni to dogovore i onda je to tajna. Ja se sećam sad kada je, ne duljio, ali zaista postoji taj sistem. Postoji sistem, da, onda se sve novine, evo recimo Nikola Brzić u pečatu, jedan od hrabrih novinara, koga treba pohvaliti, napisao i Treći metak i ostalo. Ali ja se sećam, uoči izbora 2014. otišao je kao danak, to morate da imate, to mi koji smo profesionalci možda razumemo, uz blokirane medije, da uzmeš kola uz realitete. On ulazi tamo i pravi sledeću sesiju sa Tačijom, uz Morganiriju, tamo. I kaže on kao, piše neki tekst gde pokušava da ga uzdigne, naravno, i gde piše i te novine i tako dalje, imaju tu politiku, i kaže on, zaključuje na vrlo indirektan način mosta, oko onih prepreka i tako dalje. Ne, u praksi je mnogo gore. Srušen je onaj šut i napravljene su dve trake, jedna jednosmerna ide za obadve albanske, dakle vozne trake, neće biti pešačka zona, ide za Kralja Petra pešačka zona. A u ovom sistemu, dakle, nikada nemamo u štampi, čak i neko, hrabrost da se dođe do istine, nego i ti što dobace kritički nije ni polovina crne istine. Zašto? Oni dogovore izdaju i ona se drži u tajnosti. Onda ovi spinuju 5-0 da je sasvim drugo, a vreme pokaže u praksi da je sve mnogo gore. Zato se istina saznaje kod tih ljudi na terenu. Izmislite kako se oni osjećaju. Žive, a da bude još taj udilo. Svuda utisnuto u kamenju, u kanjonu, o tome sam SNS. Znači, ta propaganda gebelsovska. Pisa, to jedino, mislim, oni ljudi u konclogorima kad su bili, recimo u Jasenovcu, oni tamo ubijaju i ono, stavljaju one mladeži srpskoj siročićima, koji će možda ubiti ili će poštediti, stavljaju one ustaške. Moja majka, koja je rođena u Mostaru, je morala da recituje o poglavniku i ONDH, mlad bojovnik, leži ranjen, morala da recituje, ubijaju pola familije ustaše i tako dalje. E vidite, taj sistem, da je svuda, iako Vučić izdaje, njegova slika je svuda. E sad, tu ima što kaže, to je jedna ambivalentna situacija u psihologiji tih ljudi. Zašto? Oni s jedne strane su emotivno, kao i Banja Luka, i Trebinje, i srpski Nišić, vezani za Beograd i za srpsku državu, koja je najveća. I oni ne mogu da ne budu oduševljeni bilo kojim vladarem iz Beograda. Ali u stvarnosti ovo im zakucava mrtvački koček. I sad je jedna situacija, ako žele da daju oduška svojim osjećanjima prema dosadašnjoj torturi, oni bi trebali da kritikuju. Znate, to isto kao onaj paša, uzo vam je sve, muči vas, a vi mu ljubite skute da vas ne nabije na kolac. Ono će samo da vas obesi. Ja sad govorim metaforički. I oni se, znači, s jedne strane su ljuti, isto tako Srbi u Crnoj Gori. Mandić kad dolazi kod Vučića, on zapravo ne sme da pokaže, da kaže ti si čoveče u guru Crnu Goru u NATO, kada su oni organizovali farsu od državnog udara u 18.6. A Vučić imao podršku. A u Đukanoviću, jer je bila farsa od državnog udara na osnovu koje su oni imali jednog poslanika više od opozicije i sa tim jednim poslanikom više su ugurali Crnu Goru u NATO bez referenduma. Znači, Vučić u ključnom trenutku, znači onaj builder kad diže 150 kila, pa mu onaj ovako pomogne. E, Vučić mu nije ovako pomogao, on mu je pomogao ovako. Jer posle Đukanović više nije pričao, bio je državni udar, nije bio državni udar, treba referendum, ne treba referendum. Naravno da treba referendum. Nego je rekao, predsednik vlade Srbije kaže da je bio državni udar i to je kraj priče. E, to je kao da neko kaže, nečija majka kaže, on je lopov. Kako ga hapsa, on je lopov, evo majka kaže, on je lopov. Ili je peder, ili nešto, ne znam, izvinite, mislim, ali u tom smislu. E sad, u tom kontekstu, oni se nalaze u paradoksalnoj situaciji. Da on je i dalje predstavnik vrhovne vlasti Srbije, simbol Srbije. Ima ljudi među njima koji kažu, on izdaje. Ali možda će baš naše četiri opštine da trampi, ne znam, za Preševo i Bujanovac.
I mi moramo razumeti te ljude i to rade čitave službe engleske. Taj čovek ne može, a malo od njih, ja sam se video sa Markom Jakšićem, koji je jedan vitez, čovek, pozdravimo se ima u Zubinom potreku, u tribinu, ide tamo on, govori bez dlake na jeziku, ali malo ljudi kao on, koji su u toj situaciji da mogu da se postave. To su ljudi koji se bore za egzistenciju. I ja kad sam završio to svoje izlaganje tamo, kaže mi onaj predsjedavajući kolega, mada su teme školski i naučni sistem u Kosovu i Metohiji od 1912-2018. I kaže mi, znate da se ovdje ozvučena sala, i kaže, nisam upojila. To što mi govorimo po sesijama. Znači, a ja sam tu negde dotrkao u jednoj rečenici vas. Dakle, ovako da rezimiram, ovo je zaista jedna izdaja koja se radi, a zašto je izdaja? Zato što su oni ugradili se u to i podigli su najviše ruku u američkoj ambasadi figurativno da bi došli na vlast. Ako se to ne kazni, sutradan, razumete, će neko podići ruku da mi damo 100.000 žena, što se u stvari radi, jer je ovo postao jedan Disneyland, promašen ekonomski model, socijalni model, dolaze stranci ovde da laku zabavu, mi smo postali nacija na izvolite. Svaki naš sugrađanin se vara da ga ova satanska posredica tih izdaja, a Republika Srpska je primjer da se može, ako se podigne svest, izboriti, jer je političan jedan menadžer za svoj narod. Zato se moramo vratiti i politizovati. Namera režima je kroz medije da apolitizuje ljude, da ih debilizuje i svede na jednu jedinku koja će reći nek sve propadne, a nek meni, da ja kao štakor, umaknem u neku rupu. Nema te rupe! Nema te rupe! Zato se moramo povezati, zato moramo sarađivati. I zato, i sa time ću završiti sada, izvinjam se što sam uzeo, mislim da je sve ovo što se dešavalo i sa našom organizacijom dok je bilo u Kolevki, bilo isplanirano. Jer se sve svodi, ili si taj koji podržavaš to, pa makar se zvao i Šešelj, i Zavetnik, ili ne znam kako govorim na pamet, ne znam samo što ti ljudi rade, ali ne vidim da ga nešto kritikuju, da mogu da srbuju, da rusuju koliko hoće, ali da ga ne diraju u tim njegovom nalogu. Ili si sa njim. To je čitava igra. I mi smo hteli iz roda, kad smo otkrili da je to nedemokratski ustrojena organizacija. Mi možda učlanimo 50.000 ljudi iz sveta i ovde, ali da on ima 13 ljudi, od čega 4 člana njegove porodice, koji kontroliše to. Po nas je sramota da budemo u takvoj nedemokratskoj organizaciji i kad smo videli da on neće da ide ka opoziciji, mi smo krenuli ka opoziciji. Kao u aprilskom ratu, kad grupa vojnika i oficira kaže gde je Draža Mihajlović, gde neko pruža otpor. Mi smo tu krenuli i tada stupa na scenu Filipović koji ga zove u mediji da smo mi imali debatu kao što nas je pozvala demokratski srpska priča ili Helm Kast. Oma bi se videlo o čemu se radi. Znači moralo je da se prikrije. Nismo mi bitni. Biće sutra drugi disidenata. Bitno je da je neko napravio lažnu organizaciju jer ona je lažna jer ima nedemokratski statut. Jer je to zamka za ljude tu koji sede. Niko normalno ne bi sedeo tu i rekao, izvinite, molim vas, on se pobunio kao predsednik izvršnog odbora. I ja kao predsednik političkog savjeta. I koliko tu Stanović laže, recimo mogu vam navesti sljedeću stvar, oni daju saopštenje gde je nas isključivo, mi smo otišli, a za mene kažu, ja sam koordinator političkog savjeta. On posle izjavljuje kod Đuki da sam ja običan član. Tu nema, pazite, to su ljudi i neobrazovani, realno, koji bi u debati bili izrešetani. I mi smo, jedino je tako, neko je odlučio, reže, kome to odgovara, da se naša kontingent koji bi se spojio sa opozicijom treba uništiti ili slamati. To je čitava priča. I mi smo pristupili Savezu, i zato smo uvijek govorili o Kosovu i Metohiji, Savezu čuvari Srbije 1244, gde je doktorka Jovana Stojković i Živimo za Srbiju, gde je 15 do 20 organizacija. To je suština priče. I zato je trebalo izbeći javnu debatu da je ovo nedemokratska organizacija, da ona velik deo snaga iz dijaspore treba da pasivira oko praznih parola, igra koga nema ništa. Jer kad je pravljen protest za Kosovo i Metohiju 28. juna, oni nisu trebali da učestvuju. Ni Stanojević, ni srpski kolektiv je pobegao da ne snima taj skup i onog trenutka kad je Jovana Stojković odlučila se bori za Kosovo, oni su prekinuli svaku saradnju sa njom, isključio je Filipović iz špice
kao što će mene isključiti i da ekskluzivno izjavim ovde, taj dan kad me nazvao Filipović, ubeđivo me da ne idem sa Jovanom i Vladom i rekao je jednu groznu stvar, da oni dobijaju stan od režima i razne laži, ja sam odbio i rekao da mi idemo tada, tada je usvedila pretnja SMS-a da će on mene kao da pretuče i ne za njegova ekipa, ima ta SMS posao otiš i tako da. Tako je, to je jedan scenario koji se sve svodi na neke lične stvari, već se svodi na jedan projekat. Ili si sa Vučićem u izdaji i negde pasiviziran, ili si protiv. Ovo je jedna snaga, postoje tri snage, Savez za Srbiju, ono Dučićevo, koji možda ima loših ljudi tu koji su nešto ukrali, izdavali, nije bitno, svako nosi svoj krst, koji se bore protiv ovakvog rešenja. Ima ovaj Slanci, Srpska pravoslavna crkva i ovi intelektualci, i ima Čuvari Srbije 1244. Kroz ta tri elementa koja pružaju u ovom trenutku otpor ovome, van toga, ja ne vidim ništa institucionalizovano. Pojedinac može da bude jak, on nema snage. I mi bi trebali da međusobno pružimo ruke. Može da se pokaže u praksi da ova hipoteza nije tačna i da srpski kolektiv jednostavno nema smisla i da ga neko usmerava pogrešno, ali ovoliko grešaka i da oni ne daju nikakav prostor, ni jedna od ove tri snage. To nešto govori. A da sam ja tamo vučen za rukav da dolazim, ja sam video da je nešto sumnjivo i kad sam dobio svoj medij, to je nigde nisam rekao, izvinjam se, koristim što ovde ipak mogu negde da kažem, i kad sam bio u nekim drugim medijima, nisam u prilike sa stvarno završavam sa time, ja sam, kad sam dobio svoj medij i gde sam mogu, imam svoju emisiju, ovaj, gost nedelje, imam i biblioteku, onda, posle toga je izvršen taj pritisak na mene, da oni mene otkačinju, negde da mi nije padalo na pamet, on je mene zvao nekoliko puta da ja tamo dođem, ja sam odugovlačio i izbjegavao. Zato što taj medij, kao i emisije Bukve i tako dalje, ima jedan psovački karakter i tu se vraćamo na Šešelja i na tu priču. Umesto da mi imamo, mi smo svi ljudi u uljudnoj formi, meni najveća čast to sedi s ovim ljudima i sa onim drugim koje sam spomenuo. Zašto bismo se mi spuštali na neke uvrede i na neke stvari koje su karikature? Da ne spominjamo neke štrajkove glađu i žeđu, gde ljudi idu uveče kući i spavaju i da mogu da, i tako dalje. Imam utisak da van ova tri centra otpora Vučićevoj politici, da se skreće tema i traže neki novi junaci i neke nove pogrešne grane koje kobajagi pružaju otpor, a da se ova tri centra ne spominju. I zato bi se zahvalio vašem mediju koji nema to zastranjivanje i koji neselektivno pruža mogućnost, ja se najviše zahvaljujem, da se čuje i druga strana i da vidimo, zapravo kod vas su i gostovali i ovi ljudi iz Slanaca, mogu da dođu ljudi i tako dalje, i ovo što se dešava gospođi Vladi i Jovani i ljudima iz tog pokreta, da imaju lične pritiske, i ovo što smo mi doživjeli, ne misli da je slučajno, s tim što ipak ne može se napasti tako ovako jedan profesor univerziteta, jedan uspešni biznismen i tako dalje, tako da mislim da oni u službama tim imaju lepezu delovanja, pa nekog žele da ocrne kao mene, ne mogu ništa da nađu, da ja volim da se slikam, da sam ja egzibicionista, jer za Boga ovo nije kritika režima, nego je stvari jedna moja želja da se ja pojavljujem u medijima. Tako da oni imaju lepezu da gađaju svakoga prema mogućnosti i mislim da sada je ključni trenutak da ga treba odbiti u toj njegovoj nameri da on izvrši veleizdaju putem ili razgraničenja, ali o tome neka govore moje ugledne kolege. Ja bih zamolio vas, profesore Bodin, da vi, evo, približavamo se kraju ove emisije, ovog razgovora, procenite ako je moguće ili prognozirate, bukvalno kažemo, šta možemo da očekujemo narednih, recimo, godinu dana? Da li ovaj proces je nepovratan ili ovaj zastoj koji je sad evidentan oko tog konačnog ili tako zvanog obavezujućeg rešenja nešto smuti na dobro ili na loše? Šta po vašem mišljenju može? Ništa tu, po mojom mišljenju, kada reču o toj politici, nema dobrog. To nije dobra politika, a još u većoj meri nije politika dobrog. Malo pre smo govorili o tome da je to politika koja na jedan specifičan način uništava sve vrednosti. Prema tome tu nema ničeg dobrog. Znate kako, kada je ova vlast došla,
mi smo se pitali kakva će to biti politika, trajalo je to možda godinu, dve dana, dok se nije potpisao Briselski sporazum, a onda je došlo do sve većeg zatvaranja medija. I to sada, znate, možda deluje kao jedna od mnogih priča koja je ostalo staje u mnogobrojna poglavlja u pristupnim razgovorima na Evropskoj uniji, pa ih mi je, koliko se sećam, imao 34, čini mi se, ili 32, ne znam, 35, da. Mi nismo ni polovina. Da, da, u svakom slučaju, mnoge teme su tu zahvaćene, dakle, skoro najbruku 35 tema i za Boga jedna od tih tema je i situacija u medijima. I sada, da se to tako gleda, to je kao jedan od mnogobrojnih kako detalja, problema i tako dalje, koji ne utiču prevashodno na ukupan utisak o stanju u Srbiji. Međutim, mi koji smo jako dugo na toj političkoj sceni u Srbiji, odnosno u borbi da se ova situacija u našoj zemlji promeni, znamo da ta priča o medijima nije jedna od mnogih priča, nego je jedan od najvažnijih simptoma ukupnog stanja u državi. Dakle, to je možda i odlučujući simptom za zaključivanje o nekom stanju duha u Srbiji. Ja sam lično učestvovao u borbi protiv medijskih nesloboda od početka. Ja sam učestvovao u prvim, recimo, demonstracijama pred sadašnjom kućom RTS-a, tadašnjom televizijom Beograd, koju smo zvali nešto kasnije opet TV Bastiljom i tako dalje. To je bilo još 89. godine. I evo, od tada, dakle, 30 godina sam u tom nekom frontu pokušaja da se demokratizuju ti mediji, odnosno da se učine mediji, zaista medijima ovog naroda, ne nekog režima. U tom i jeste smisao tog pojma režim, znači da je otuđen od svoje sopstvene svrhe, od svrhe političke neke vlasti koja radi u korist naroda. Prema tome, ta priča koja se ukazala od 2014. do ovamo je ukazivala na jedan poguban razvoj događaja, a onda sam u zadnje vreme i sam zaključio da to nije ni malo slučajno bilo, već je to već tada dogovorio. To znači da je ova vlast htela da potpuno razoruža ovaj narod sa jednom vrstom informacija i da ga stavi u jedan kompletan zapećak, ne bi li tada mogla da sprovede ono što je do tada bilo nezamislivo. Ponovit ću se donekle ono malopređenju delu, sam govorio o tome da se događa nešto što je zaista istorijski jedinstven slučaj, da se radi o takvim razmerama velizne koji su bili van ljudskog razuma. I pogotovo srpskog razuma, naravno. Prema tome, to je bilo moguće samo ukoliko vi stavite pod kontrolu sve mehanizme ovoga društva i države i oni su to uradili. I oni sada sa tog stanovišta imaju jasnu situaciju da, kako bi se reklo u ovako malo žargonskom smislu, drže sve karte u rukama. Molim vas, uključujući i kartu odustajanja od veleizde, što je paradoksalno velika stvar. To je bilo dobro. Što je paradoksalno velika stvar. Zašto kažem paradoksalno? Jer vlast može da odigre i tu kartu, koliko se dogodi, da se tako splet neke okolnosti poređa, oni mogu sa svojim mentorima da ukažu na jednu takvu soluciju koja će u nekom drugom, možda koloseku, dugoročnije, biti korisna. I onda će i to odigrati ako bude trebalo. To znači da nije ovde samo reč o velizdi, ovde je reč o zaista jednom srozavanju srpskog političkog društva na najniže moguće grane i mi se pretvaramo ne u banana državu, nego ako mogu da sada napravim jednu političku inovaciju, u banana društvo. To znači da može društvo, sa ovim društvom da se radi šta se hoće, a onda da se iz njega iznedre nekakve lažne odluke, kao da ono donosi recimo jednu takvu odluku, na primjer na referendumu. Jer oni raspoložili svim mehanizmima, oni mogu referendum, što je recimo mitropolit Amfilohije sjajno formulisao, da samo čovjeku van pameti može da padne na um ideja da ide sa jednom takvom vrednošću Kosova na referendum, ali eto, ali može. Ali ste zapamtili izjavu premijera Crne Gore, 85% naših ljudi bilo protiv, ali mi smo tako odlučili, jer je to naravno, pametnije. Naravno, znači, kad ste već to spomenuli, a i ranije je bilo pomenuto u nekom drugom kontekstu, vlast apsolutno preuzima model rada totalitarne mafijaške vlasti u Crnoj Gori. I to nije ni malo slučajno, oni su veoma bliski saradnici po mnogim pitanjima, čak i vrlo ličnim.
i taj model koji se sprovodi tamo, koji se pokazuje veoma uspešnim, da vi zapravo, ako sprovodite matematički te procese kako oni to rade, vi zaista nikad nećete izgubiti izbor. Prema tome, vi pretvarate demokratiju načelno kao vrednost u jednu besmislicu. A spoljni nalogodavci, oni to održavaju i podržavaju. Ukoliko vi vešto sa njima igrate igru. Milo Đukanović je odigrao igru takvu, još pre 20 godina je počeo to da igra, da se udaljava od Slobodana Miloševića i da na taj način kupuje za planu Zapada i tako dalje. I svih ovih 20 godina on tako odigrao da je uspeo da postane i najbogatiji pojedinac u Crnoj Gori, a čak i zvanično, molim vas, ne znam da znate, čak i zvanično, a kamo li ne znam, a da naravno postane figura broj jedan koja apsolutno drži svoje konce u rukama i analogno tome, dakle ova vlast kod nas teži tome da drži sve karte u rukama. Čak i kartu odustajanja od veleizdaje, znači to je onako vrh vrhova, znači da može čak i to sebi da dozvoli da odigra. I takav apsurd. Takav apsurd da načini, ali se radi o onome što se u našoj literaturi, doduše sad ređe nego ranije, naziva sve vlašću. Sve vlašću. Znači, neko ko apsolutno raspolaže kompletnim mehanizmima vlasti, može sebi da dozvoli svašta, pa i to. Dakle, kada reču o nekim konkretnim prognozama, ja mislim da će režim apsolutno voditi politiku, znači kako je do sada vodio, jer on ne može drugačije da vodi, njegovi dogovori su takvi da se mora držati te, kako oni vole da kažem, pomodne agende, odnosno rasporeda poteza koje su preuzeli kao svoju obavezu. U dogovorima da bi došli na vlast, a podsjetit ću naše gledalce da su i samo vrhovrka Srpske napredne stranke svoje vremeno se neko možda, ajde kažem tako, izvano, da bi opravdali svoju radikalnu promjenu politike, odnosno na nekadašnje vreme, rekli da im je sa najvećih mesta Zapada rečeno da nikad neće doći na vlast ukoliko ne promene svoju politiku. Dakle, direktno su priznali. Direktno su se izlanuli u vezi sa time, znači to je nesumnjivo tako, to se mislim analitički možemo utvrditi. Pa su im zato čestitali 3 sata pre kraja izbora. I to je tačno, da, to je bilo vrlo simpatično kada je iz jednog Brisela stigla takva čestitka, zaista simpatično. 17 sati ili 5 sati. Da, simpatično. A izbori se završavaju 12. Tako da ima mnogo, mnogo otužnih detalja, kao što je i onaj filmski detalj, ovog šefa države koji kao da je završio fakultet dramskih umetnosti, a ne pravni fakultet kojim se diči, kada on sa onakom jednom naivnom mirnoćom izgovara kako se to dogodio slučajni susret u jednom restoranu negde dal u Parizu, ne znam u kom gradu sveta, s ovim šejkom Bin Ladenom i kako je on spontano oduševljen ličnošću našeg šefa države odlučio da investira milijarde u Beograd na vodi ili već ne. I tako dalje, znate, to su takve priče, ali kažem, mnogo je takvih stvari, bilo bi smešno da ja sam pominjen sve to. Kažu lovci, lovačke priče. To su, ma ne, to nisu više ni lovačke, znate, to je, kako da kažem, u skladu sa vašim najbližim saradnikom, za jednu kolektivnu metanoju, znate. Znači da mi svi zajedno doživimo jednu metanoju. Ili preumljenje. Jedno preumljenje, samo na jedan loš način. Znači, pojem metanoja u pravoslavnom duhovnosti ideologiji izrazito afirmativna kategorija u kojoj se, dakle, svako u kojoj je rođen, a kao grešan čovjek, naravno, kreće sa takvim putevima ovoga sveta, doživljava mogućnost da se preobrati u hrišćanskoj veri i to zahteva jedan napor koji se onda može porediti sa preumljenjem. Odnosno, njegov um postaje prosvetljen hrišćanskom porukom i on jednostavno doživlja preumljenje, odnosno grškom metanoju. Ovde je reč o obrnutoj metanoji, znači da mi svi zajedno zaboravimo upravo na hrišćanske pravoslavne vrednosti, odnosno i srpskog naroda i tradicije čitave i da se preumimo okrenuti, kao što sam rekao u prvom delu mog obraćanja, ka budućnosti i da svi onda postanemo onako zreli za jednu belu košulju ili za više belih košulja, a vjerojatno, pošto nećemo sami moći da se zakopnemo od pozadi, vjerojatno će nas onda Angela Merkel ili neki koji su nam dobri prijatelji to umjesto nas raditi i onda nas provoditi na određena mjesta tamo da ćemo tihovati, da ćemo mirovati, da ćemo onda sabirati utiske o tome kako je nekada Srbija bila neka zemlja
nekad beše i Kosovo, nekad beše sve, i mi ćemo, dakle, prema njima moći na miru da se bavimo prošlošću i na taj način, jer će oni biti u budućnosti, a mi ćemo i dalje u belim košuljama biti u prošlosti. Da. E, to je cela priča o toj nakaradnoj metanoji. I posledicama takve. Nakaradnoj politici, koja zaista predstavlja nešto najgore što je, ja po mom dubokom uverenju, viđeno na ovim prostorima. Ja sam, kao što sam rekao, ili što je kolega gospodin Petrović više govorio o nekim aspektima, jer se mi dosta dugo poznajemo, upravo iz tih nekih ranih perioda, dakle, ceo život sam u svojom ovome, sam na neki način opredelio svoj život da se borim za Srbiju, koliko god to možda delovalo malo patetično, ali iskreno tako, i jednostavno, zaista ne pamtim ovako nešto zlokobno, ovakvu jednu konfiguraciju loših vrednostnih stavova, ideja, političkih namera, poteza, sve zajedno, to je jedan konglomerat užasa. I mi se suočavamo sa tim. Znači, dakle, nije ni malo prijatno, ali, kako da vam kažem, i nije ni malo nečasno suprotstaviti se tom. Upravo sa stanovišta onih uverenja koje oni negiraju. Dakle, koliko god da su oni jaki, mi, kao što su pripisane sve te reči svetom caru Lazaru, se odnosimo prema onome što branimo, a ne prema onome što oni predstavljaju. Znači, mi branimo Kosovo i Metohiju u sastavu Srbije, mi branimo samim tim i suštinu same Srbije i samim tim znamo zašto se borimo, a manje nas interesuje koliko su oni snažni. Mi možemo znati da su oni snažni da drža sve Kosovo. Koliko imaju para. Koliko imaju para i sa kim su sve umreženi, da. Sa kim su sve povezani, reč je zaista o jednoj međunarodnoj organizaciji. Mogao bi da se poslužim njihovim terminima, jer sam se izrazito borio protiv tog takozvanog Haškog tribunala, da se poslužim njihovim omiljenim terminom, odnosno formulacijom. Radi se o udruženom zločinačkom poduhvatu protiv srpskog naroda i Srbije. I mislim da je time sve rečeno. Tako je. Hvala vam, profesor. Gospodine Maksimović, šta imate vi na ovu temu da dodati, da na neki način zaključimo ovaj razgovor? Pa ja mislim da se svi slažemo da je u ovom trenutku Kosovo pitanje svih pitanja. Znači, ima toliko toga što ne valja i u srpskom društvu i u srpskoj naciji. Znači, taj genetski inženjering koji se sprovodi nad nama već treću deceniju i sa ovom medijskom okupacijom i propagandom, on daje rezultate. Daje rezultate, ali ne one koje je režim i oni koji stoje iza njega, koji su priželjkivali. Znači, i ovaj unutrašnji dijalog koji je Vučić započeo i sprovodio tokom zadnje godine, gde uzre budi rečeno... Da budemo direktni, počeo da sprovodi kad je sletao avionom iz Amerike, kad je došao sa... tako kažem, savjetovanja, sastanka sa američkim funkcionerima, on je na aerodromu još proglasio unutrašnji dan. To nešto govori, ko je inicijator toga. Da, verovatno mu je u toku leta pala ta genijalna ideja na pamet, da bi bio dobro da pokrene unutrašnji dijalog. A ovo što treba da kažem, u koji, uzet budi rečeno, dijaspora uopšte nije bila uključena. Znači, dijaspora kao jedan korpus koji broji po nekim procenama između 3-5 miliona Srba koji žive van granice Srbije, uopšte nisu bili uključeni u taj unutrašnji dijalog. Zato sam ja, mislim, moja ideja je bila uopšte uzimanju učešća u ovom pokretu roda koji smo spominjali, koji se na kraju ispostavio kao prevar. Moja inicijalna zamisla je bilo da kroz jednu takvu organizaciju dijaspora iskaže svoj stav, dijaspora koji je, mogu da kažem, generalno patriotski orijentisan. Ono nema snagu. A zato je nije bila uključena. Pa naravno. Ali zato je nama trebao predstavnik te dijaspore ovde u Srbiji, pošto, da kažem, te institucije koje su predviđene zakonom, počeši od Skupštine dijaspore i svih onih tela koje su predviđene zakonom dijaspori, one su blokirane, da sad ne vraćamo tu temu, ali znači dijaspora nema svoje legalne zastupnike. Izvite, samo rešenicu, ja sam zaboravio da kad sam predstavio gospodina Maksimovića da kažem da je on izabrani predstavnik, poslanik za Skandinaviju, za Norvešku, Finsku i Island u ime parlamenta srpske dijaspore. To sam zaboravio da kažem. Hvala vam. Da, ja sam inače bio osnivač i dugogodišnji predsednik Saveza srpskog udruženja u Norvešku i kao takav delegat u Skupštini dijaspore koja je brojala 45 članova i predstavljao sam Norvešku, Finsku i Islandu.
Koliko, izvinite, po vašem saznanju ima našeg življa u skandinavskim zemljama? Mislim na pre svega Norvešku i Švedsku. Da, evo da kažem, najviše ih ima u Švedskoj, između 80 i 100 hiljada. Taj broj se svakodnevno poveća, mislim, nažalost. Da, da. Ljudi veže Srbija. Vladih ljudi, naročito je visoko. Naročito visoko obrazovno kadar, mislim, da. Medicinara, farmaceuta, inženjera i svih ostalih. U Norveškoj nas ima negde oko 15 hiljada. Danskoj takođe 15-20 hiljada, tako da ima nas, mislim, i ono što je žalostno da se taj broj... Sada je više od 100 hiljada. Da, puno više od 100 hiljada. Nego se vratim na, znači, jedno opredeljenje dijaspore koje je patriotski orijentisano, nema tog čoveka u dijasporom, jesu ogorčeni na stanje u Srbiji, većina tih ljudi koji su otišli iz Srbije zadnjih godina, naravno zadnjih godina, zadnjih decenija, su ogorčeni na situaciju u Srbiji i na jednostavno bez perspektivu, znači oni ne vidi nikakav boljitak i neku percepciju budućnosti za svoju decu, ako je budućnost najskuplja srpska reč, kao što kaže Kostić, oni ne vide za svoju decu u Srbiji, nego moraju da naravno potraže neki bolji život najviše u zemljama zapada. I onda, ali oni, to ne znači da oni prestaju da budu patriote, da gube empatiju sa svojim narodom koji je ostao da živi ovde, pa i sa onima koji su ostali na Kosovu. I znači, dijaspora jeste patriotski orijentisan, oni podržavaju, oni šalju novac svojim porodicama, oni prate vesti Srbije. Evo ja po sebi, po svom nekom krugu prijatelja, više vremena provodim čitajući informacije iz srpske političke scene, nego iz zemalja u kojima živim. Tako da mi smo aktivno uključeni u politički život Srbije, mislim aktivno uključeni virtualno, ali nemamo nikakvu moć, nikakve poluge kojima bismo mogli da utičemo na taj politički život. Tako da Skupština dijaspore je blokirana još od 2013. godine, nam je trebala neka organizacija da artikuliše te stavove dijaspore, zato sam ja pristupio tom pokretu rodu, kažem, koji se na kraju ispostavio kao jedna velika prevara, to je u stvari bila, da se tako izrazim, stranka zdravog razuma sa Šojićem na čelu u liku tog nesrećnog Dragana Stanojevića, i zato smo organizovali ovaj naš novi pokret Srbobran, kojima želimo da privučemo dijasporu, da oni takođe uzmu učešće u političkom životu Srbije. I ja bih spomenuo jednu metaforu lepu koju naš dragi prijatelj profesor Kulić spominje, efekat sveće i lasera. Profesor Kulić, pošto je on fizičan, je to baš na slikovit način objasnio, da sve te tačke otpora koje postoje u srpskom društvu, ali koje nisu organizovane, da mi imamo efekat sveće. Znači, nešto kao radimo, ali je efekat ograničen. A nama treba efekat lasera, znači da se bukvalno svi udružimo i da jedan drugog, kao što fotoni to rade, pobuđuju jedan drugog, i da se usmerim u određenu tačku i da tada izazovemo taj efekat lasera, a ne efekat sveća. Ja bih na kraju vama i ostalih dvojica sagovornika, zamolio bih vas na kraju da kažete da li očekujete, vrlo kratko, da Kinezi i Rusi na kraju ipak budu veći Srbi od Srba? Ja evo samo da ukratko kažem da mi moramo prvo da pobudimo, da bi nam neko pomogao. Znači ja očekujem da se mi organizujemo da krenemo sa uličnim protestima, da stanemo jedan jedinstveni patriotski front, gde bi onda sa nekim protestom na koji bi izašlo najmanje 100.000 ljudi, onda pokazali snagu i da bi onda Kinezi, Rusi, bilo ko se smatra ili našim prijateljima, da u stvari ima iste interese kao i mi, da bi onda mogu da stane našu stranu. Niko neće sa strane organizovati protest u Beogradu. Dobro, izvinite, ali vidimo poslednjih mesec, dva, stigle su snažne poruke iz Pekinga i Moskve da oni podržavaju Srbiju, rezoluciju 1244, teritorijalna celovitost, a sve se manje govori da oni, uvek kaže se tu i tamo da što se Srbija dogovori, ali se uvek u prvi plan stavlja jedinstvenost teritorije, rezolucija Ujedinjenih nacija koja još je važeća, na kojoj se naša vlast apsolutno ne obazire, ti poziva naprotiv, krši je non stop. Ali zato smo i odabrali naziv ovog pokreta, odnosno ove krovne organizacije koje je objedinio, koje je naš pokret Srbobran, čiji je član, znači Čuvari Srbije 1244. Znači, od rezolucije 1244, u stvari koja predstavlja jedan poraz
Srbije. Pa jeste, ali... Znači, nama je to sad ostalo lako spasa, se mi hvatamo za to. I, eto, mislim, ako ćemo pravno, formalno da gledamo, to nam je neki oslonac i zato tražimo podršku i Rusije. I Ustav, i Ustav. I Ustav, tako je. Gospodine Petrović... Pa ja imam veliko zadovoljstvo, evo, mislim da u ove dve emisije, dakle, zaista nemamo informacije, dakle, nemamo ljude u službama, nemamo informacije, ali kada posmatramo ovako procese, ipak kao profesionalni kolega je tu koji se bavimo, imamo određena iskustva, mislim da većina stvari koja se dešava na sceni zapravo je prožeta pokušajima režima i okupacionog aparata, dakle ti savjetnika i uticaja nama nenaklonjenih sila koji stoje iza ovog projekta Destrukcije Srbije, jer nemojte zaboraviti, tu bi pohvalio Metanoja Šaneu koji je jedan od retkih koji je preneo izvorno, ja dok nisam pogledao juče nisam verovao da je Aleksandar Vučić izjavio i pohvalio politiku Angele Merkel oko migranata i rekao da je to rešenje da mi što više migranata ubacimo u našu zemlju. Da li mi razumemo koliko je tih rana od kojih možemo da iskrvarimo u srednjem roku koje nam ovaj režim nosi? Pogrešan ekonomski model, pogrešan socijalni model, pogrešna politika ukupna. Dakle, to je jedna ukupna politika. A još NATO i migrant. Pazite, od toga kaže onom filmu, od ovog može da se rikne. Jer vidite, mi imamo 40.000 više ljudi što umre godišnje nego što se rodi. A nas Srba 50.000 zato što romska zajednica u Srbiji, Albanci sa juga Srbije, Preševo je i taj deo, i Bošnjaci, da muslimani imaju pozitivan tu negde prirodno priraštaj, pa nas etnički Srba oko 50.000 se računa da više umre nego što se rodi. Naravno da bi se vrlo lako promenom ekonomsko-socijalnog modela, sada sam bio na dva skupa u Vrnjačkoj banji, jedan je bio stanje industrije na Balkanu, drugi je bio stanje mašinske i metalne industrije, pogrešan je model, uništava nam se industrija, nastavlja se taj neoliberalni koncept. Ja bih preporučio intervju profesora Komazeca, intervju nedelja koji sam imao, gde je do najmanje detalja analizirao glavne postulate te promašene politike. To je jedan zaokružen sistem uništenja ove zemlje i našli su se kapoji, to samo ta reč možda se kaže, oni su kapoji u koncu logora. Dakle, da bi bili, to je deprimirajuće, to niko neće da uradi, znate, niko neće da bude neki čin ili neka funkcija ako se upropašćava njegova zajednica, neke to mesta, zajednica, opština, grad, a ovo je čitav narod. I sudbine tih ljudi, dok je god, ovo ima višestruku dimenziju, oni grickaju kao štakori, pojavljuju se u medijima, uzimaju pare, zadovoljavaju te neke najniže prateće ove zemaljske dobitke, a izručuju čita, odnosno saučestvuju u tome. Tome mora da se izvrši diskontinuitet. Zato mislim da ovo što smo mi uradili, mi smo se probili kroz šumu dezinformacija, pogrešnih pokreta, postoje pokreti, mnogo njih koji glume neki patriotizam, rusofiliju, ne znam, euroazijstvo, a podržavaju Vučića. I to je diferencijalna tačka. Ako si za Vučića, ne možeš da si za srpski interes. Jer je tu, znači, ovo sa migrantima, evo sad imam ponovo skupu veće. Dobro, izvinite. Da. Ali da se vratimo na ovo, da li vi mislite da će na kraju ono što sam već pitao? To je rekao kolega Maksimović. Da li mi pružimo otpor? Ako smo mi voajeri i sedimo ovako i grickamo nešto i kažemo hoće li neće, e bre pa to se, jer možete vi da mirno sedite i da kažete e hoće li zmija doći do vaše bebe od dva meseca i progutati ve? Hoće li ili neće? Pa moraš da se boriš, da se uključiš. Znači, tu dolaze do izražaja emocije i smisao postojanja. Znači, ne možeš da kažeš i onda da uživaš u tom ili da ne uživaš i da si... Moraš da imaš, što kaže, akciju. Ako se mi svi pokrenemo, do toga neće doći. Već je Vučić imao jedan težak poraz, to je unutrašnji dijalog oko Kosova. On je teška srca u sve manipulacije. Morao da prizna da je ogromna većina učesnika to TZV unutrašnjeg dijaloga bila protiv onog čemu se zalaže. I ovo izjavi na Metanoja Šaneu, on je rekao, nažalost, većina u Srbiji ne podržava šta on podržava, a on podržava da se ovde nasele migranti muslimani sa Bliskog istoka. Hvala vam, gospodine Petroviću. Profesore Bodin, šta vi kažete? Da se ne ponavljam, gospodine Kojiću, mislim da sam već i rekao, i kolege su to naglasile, a evo,
uz jednu možda misao koja će se lako pamtiti, udruženi protiv udruženog zločinačkog poduhvata ili organizovani protiv organizovanog kriminala. Hvala vam lepo. Hvala vam najviše. Hvala vam.